Kristijane, kaži mi, ti si u školi fudbala ovde, zašto? Da naučim fudbal. Jesi nekad igrao fudbal pre toga? Da, treniram za Spartak. A kaži mi sad, šta si naučio u školi? Pa, da igram fudbal, da driblam, da branim. Jel sad bolje fudbal igraš nego ranije? Bolje. Šta ti je još najzanimljivije ovde? Pa, da se družim. Imaš dobre drugare? Da. Na kojoj poziciji igraš? Šta voliš da igraš? Levog beka. Veselina, zašto si ti ovde u školi fudbala? Došao sam da treniram fudbal. Naravno, voliš fudbal, igraš ga i sa drugarima u školi, na ulici, je li tako? Da. Jesi nešto naučio ovde? Jesam. Šta? Da igram bolje fudbal. Konkretno, šta vas uče recimo ovde? Kako se vodi lopta? Kako se vodi lopta, kako se smiri, kako se šutira i sve. Na kojoj poziciji ti igraš? Špic. Dakle, voliš da daješ golove? Da. Koji ti je od fudbalera ovako uzor? Ronaldo. Hoćeš sutra kad se završi ova škola i uopšte da nastaviš da igraš fudbal? Da. Koji su tvoji snovi kad je reč o fudbalu? Da igraš za Radnički, verovatno? Da, za bolji tim. Vuk Kostić. Vuče, kaži mi, ti si golman ovde u školi fudbala. Zašto voliš da braniš? Zato što ne volim baš toliko da trčim za šumar. I zato što mi je zanimljivo. Šta je to najzanimljivije kod golmana? Pa meni je zanimljivo da si to basam i to. Da pratiš igru, je li tako? Da, da onda proceniš? Da, loptu. Šta si naučio ovde sad u školi? Pa naučio sam da bolje branim, da bolje vodim loptu. Da je bolje uhvatiš, je li tako? Da je smiriš? A recimo kad se baciš, da se ne povrediš, ili tako, da li to učite? Ne, ja sam branio jedan tim, pa jedan golman, što je bio najbolji valjda u Srbiji, nisam sigurno, mi je onda pozvao da branim Radničku, da sam sve bolje branio.